7 i ja. Znate li šta je zanimljivo u vezi sa porodicom? Porodične veze nisu uvek očigledne. Uzmimo patuljke, na primer. Oni su braća, ali na prvi pogled nemaju ništa zajedničko. Isto važi i za moju porodicu. Volim mamu i tatu mnogo, ali ponekad ih posmatram i pitam se kako smo uopšte u rodu. Danas sam imala takav osjećaj. 1. april. Ne, čekajte. Sve je počelo dan ranije u školi. Prvoaprilska šala. Srećno veče pred 1. april! Takav praznik ne postoji. Sada postoji, zato što ćemo da napravimo najbolju prvoaprilsku šalu ikad. Da li se slažete? Računajte raster za! O da. Računaj da sam ja protiv. Nisam se obukla za pravljenje šala. Ma hajde, to je tradicija. Osnovna škola Grim je poznata po prvoaprilskim šalama. Moj cilj je da pobedimo generaciju 1998. Po čemu su oni poznati? Po čuvenoj ružičastoj laguni. Baš i ne volim ružičastu boju. Ja sam za zanimljivost. Odličan sam u smišljenju šala. Da se rukujemo. Ne, videla sam šta si uradio. Šta to? Bravo, deca! Nadam se da ne planirate ništa nepromišljeno za sutra. Ne. Ja sam vođa školske brigade za borbu protiv prvoaprilskih šala i shvatam svoj posao veoma ozbiljno. Ne radimo mi ništa. Bolje nemojte, prvoaprilske šale su nepromišljene i zabranjene. Nemam često priliku da čuvam red i zakon. Hajde, učinite mi zadovoljstvo, probajte nešto. Vi, šta to radite? Šta to radite? Hej, vas dvoje. Izgleda da treba da vam pomognem. Zato što vas dvoje nikad nećete uspeti sami. Prva ideja, da napunimo učionicu skakutavim lopticama. Ili da stavimo auto u školski hodnik. Ili okačimo nameštaj na tavanicu. Da to nije malo preterano? Sve ili ništa, jel tako? Jel tako? Tako je. I tačno znam šta treba da uradimo. Da li misliš isto što i ja? Da li misliš na hranu? Ne. A, onda ne. Odmah se vraćamo sa najboljom stvari na svetu. Zdravo, drugari, šta to radite? Ne znam. Zdravo, Dušo, šta to radiš? Spremam se za sutra, za prvoaprilsku šalu. Ravi, Kamil i ja ćemo da odemo rano u školu i napravit ćemo nezaboravnu šalu. Stvarno? Mogu li i ja? Ne. Da! Zar pravljenje šala nije zabranjeno u školi? Pa, po propisima jeste, ali... Nema ali. Ako je zabranjeno, zabranjeno je sa razlogom. Ali šale su tradicija. Rekla sam ne. Tata. Tvoja mama je u pravu. Nije zabavno. Nije zabavno, ali je ispravno. I šta to tačno tražimo? U životu ili sada? Baš sada. Škrinjicu sa šalama za april. Volim prvoaprilske šale. I Sneža će ih voleti ako ga nađemo. Da sam ja škrinja, sakrio bih se. Negde u mesecu aprilu. Razumeš? April. Skrivanje. Biće ovo duga noć. Drugari, uplašili ste me. Šta se dešava? Aprilili. Imamo iznenađenje za tebe. A šta je to? Tada! Film! Našli smo ga u škrinji sa šalama za april. U škrinji sa šalama za koga? April je jedan od tvojih predaka. Snežanin predak je i tvoj predak. Pre nego što smo postali Snežana i patuljci, bili smo April i patuljci. Genijalno. A kakva je ona bila? Ona je bila najveći šaljivdžija svih vremena, a njene tajne su ovde u škrinji sa šalama za april. Ali moji roditelji mi ne daju da pravim šale u školi.
Čuli smo, žao nam je, Snežo. Zato smo mi ovde. U škrinji smo našli stare filmove sa njenim šalama. Niko se nije bolje šalio od nje. Htjeli smo da te raspoložimo. Hoćeš da gledamo? Naravno. O, divno. I evo, Drugari, ovo je lepo, ali zar niste rekli da je pravila šale? Jesam li vas uplašila? Šta? Da, Ti me čuješ? naravno da te čujem. A znaš li da mogu i da te vidim? A mogu i da te dodirnem? Ovo je moja najbolja šala ikad. Ali kako si to radila? Da li se sećate kada je pre 100 godina Vračko rekao: ko je ukrao moj čarobni film? da, okrivio je mene. O, izvini zbog toga, ali zato sam ja ovde. Opraštam ti. April se vratila! Uhu! Postoji jedan uslov, mogu da ostanem ovde samo danas. Ako se ne vratim u film do 2. aprila, ostaću ovde do 1. aprila sledeće godine. Ali mislim da je to sasvim dovoljno vremena. Dovoljno vremena za šta? Dovoljno vremena za nezaboravnu prvoaprilsku šalu, naravno. Jupi, sjajno! Samo čekaj da vidiš izraz lica svojih drugara. Možda ne bi trebalo. Znaš, mama i tata su mi zabranili. Niko ne može da spreči prvoaprilske šale. To je tvoja umetnost. To je tvoja dužnost i obaveza prema precima. O, hajde! Snežo, da li si to ti? Zašto si ovako rano ustala? Pobrinuću se za tvoju mamu. A što se tiče šale, učini me ponosnom, u redu? Ko ste vi? Ja sam April, tvoj predak. Pogledaj, ono sam ja. Zašto jedan dan ne može da bude normalan? Zato što ne možemo da biramo svoju porodicu. Hajde, sve ću ti objasniti. Nisam ja, kunem se. Verujemo ti. Šta je ovo? Da li bi trebalo da ovo bude smešno? Ko je ovo doneo? Pa jeste prilično smešno, ali nisam ga ja doneo. Ni ja. Šta? Sad i ti, Vračko? Da, bezvezni jastuci prdavci. Ne, sve samo to ne. Da li mislite na isto što i ja? Na tegove? Modu? Jastuke prdavce? Stomačne probleme. Ne. Ako niko od nas nije napravio šalu, onda znam ko bi mogao da bude odgovoran. Ovo može da znači samo jedno. April se vratila. Ne mogu da verujem da sam ovako rano ustala, a Sneža još nije došla. Zanimljivost. Istraživanja su pokazala da su ljudi koji rano ustaju srećniji i pozitivniji od drugih ljudi. Osjećam se ushićeno. U redu, ona neće doći. Hajde da idemo. Čekajte, stigla sam. Izvinite što kasnim. Ali nisam došla praznih ruku. Ovdje je sve što nam treba za odličnu prvoaprilsku šalu. Ispričaj mi ponovo, kako si došla ovde? Dobro jutro, dragi. Dobro jutro. Zdravo, ja sam April. Drago mi je što smo se upoznali. Ovo je čista Šta se klasika. dogodilo? Ko si ti? Učo, stari druže, šmekeru, hajde da se rukujemo.
Pruži mi svoju ruku. Ne, nemoj, to je zamka. Učo, naučio si po nešto. Da li si srećan što me vidiš? April, uvek mi je zadovoljstvo. Vidim da si ti još uvek Predivno nepredvidiva. Uvek spremna da vam ulepšam dan. puna iznenađenja. Da li neko može da mi objasni? Da li si ti Snežina drugarica i gde je Sneža? Zakasnit ću u školu. Pa, već je otišla u školu, veoma je vredna učenica. Marko, tvoji kolači su veoma ukusni. Sjajni su. Zaista najbolje koje sam probala. Hvala, uvek si dobro došla na kolač. Kako se ispostavilo, April je moj predak. Možda ipak ima malo više soli nego što treba. Ne, u mojim kolačima nema soli. O ne, uspela je! Šta je uspela? Bljak! Ne, šta se desilo sa kolačima? Prvoaprilska šala. April se uvek šali. Meni su baš ukusni. Ovo će biti zanimljiva poseta, zar ne? Zanimljiva, i tekako. Još malo. Izvoli. Hvala. Još malo. Ovo će biti najbolja prvoaprilska šala. Niko neće napraviti ništa bolje. Jedva čekam. Ko je to? Ko bi to mogao da bude? Još je rano. Sakrite se. Li, gospodine. Meni nije ništa smešno, a neće biti ni vama. Odmah ću pozvati vaše roditelje. Zanimljivost, stavio sam zamku u fioku njegovog stola. Ne pokušavajte da me zaustavite. Okupio sam vas ovde danas da razgovaramo o novonastaloj situaciji. Ali ona je ovde samo danas. Snaći ćemo se, zar ne? Da li se sećaš kad ti je obrijala obrve dok si spavao? Upravo si. Ona je potpuno šašava. Treba da budemo na oprezu. Ona može da napravi šalu bilo kad i bilo gde. Sigurno već nešto sprema dok mi razgovaramo. Društvo, zar ne možete da se opustite? Samo treba da razgovaramo sa njom. April će se urazumiti ako sa njom razgovaramo razumno. April! Dobro, i šta sad? Zalepio sam se! Ja sam... Sve nas je zalepila! U redu, naporan dan je pred nama. Šta ćemo sada da radimo? April, da li se slažeš da smo se dovoljno šalili za danas? Da, možda bi trebalo da pomognemo našoj braći na tavanu. Ma hajde, prestanite svega da se plašite i živnite malo. Sve je ovo samo igra i zabava. Zdravo, Bela. Mogu li da pozajmim malo pene za brijanje ili malo šlaga? Kad razmislim, obe stvari su mi potrebne. Možda. Halo? Šta je uradila? Odmah dolazim, hvala. Da li znaš šta je sa Snežom? Ne, šta se događa? Drugari? Da li imate nešto da mi kažete? Možda imam nešto da... Govori sve, odmah. Dobro, Sneža je napravila šalu u školi. Nije ništa strašno, to je samo šala. Ništa nije strašno? Ne ponaši se prema meni kao prema detetu. Sjeti se da sam ja tvoj predak. Ne zanima meni da si kraljica Engleske. Ovdje je reč o mom detetu. Moja reč mora da se sluša. Šta se desilo sa tobom, Bela? Mislila sam da si nasledila duhovitost. Pa imam vest za tebe. Moju porodicu nisam mogla da biram.
je sa kremom za brijanje i onim šlagom? U redu, poslužit ću se sama. Snežo, o čemu si razmišljala? Neko je mogao da se povredi. Ja sam povređen. Šta bi bilo da je neko pao sa skateboarda ili da ga je pogodio top sa konfetama? Tačno ono što mi se dogodilo. Bila bi to prava propast. Žao mi je. Nisam posebno iznenađen, ipak kakva majka, takva i ćerka. Zašto ste to rekli? Nije važno, dušo. Gospođa Bela je ovdje bila najveći šaljivdžija. Ružičasta laguna je bila njena ideja. To si ti uradila, laguna je bila tvoja ideja. Hajde, pazite, sve je zalepljeno lepkom. Držite se, pazite se. Možda si bila kraljica ružičaste lagune. Ali nisam ni ja bio štreber. Ovo nije takmičenje, dragi. Tu ste. Gde ste bili do sad? Ne pitaj. Bilo je strašno. Ne želim ni da čujem ime April. Recite bilo koje ime, samo ne April. Ali April nas je zalepila. Mislim da je vreme da je naučimo lekciju. Šta kažete? Naučit ću Janju lekciju, nego šta? Ne, to nije dobra ideja. Osveta je loša. U stvari, možda bih mogla ovog puta da napravim izuzetak. E, to je odlična ideja. Šta si imala na umu, ljubavi? Zdravo, April. Zdravo, stigla sam. Tačno na vreme, April se sprema da ide. Bilo mi je divno što sam provela dan sa vama, hvala. Bilo je Moram da biram reči. predivno što smo te opet videli. Nadam se da niste ljuti na mene, bilo je zabavno, zar ne? Da, bilo je sjajno. Nemoj da zaboraviš da gledaš moj film sljedeće godine, da bih opet mogla da dođem. To nećemo propustiti. Ne brini, jedva čekam. Niko se nije naljutio na April. Dođi opet sljedeće godine. Prijatelji, prevarili ste me. Samo ću vam reći wow. Ovo je Bela smislila. Mama, neverovatna si. Aha, svi su mi pomogli. Bela, imala sam pogrešno mišljenje o tebi, bravo. Bravo za tebe. U redu, društvo. Vidim da nemam više čemu da vas naučim. Vidimo se sljedeće godine. Zdravo, April. Doviđenja. Zašto je tako gledaš? Vidjet ćeš za sekund. Ovo smo čekali. Ponosna sam na tebe. 2 pitanja. Koliko godina ima dana? I da li će biti dovoljno da se odmorimo? Mama, tata, žao mi je zbog onoga što sam uradila u školi. Rekli ste mi ne i trebalo je da vas poslušam. Ždera, ja se izvinjavamo. I tako mi je drago što niste ljuti. O, jesmo ljuti. U stvari, za kasno ćeš morati da očistiš sav nered koji je April napravila u kući. Dobra vest je to što ga ima baš mnogo. I tako, ponekad se osjećate kao da nemate ništa zajedničko sa svojom porodicom. Ali dajte im šansu. Mogu da vas iznenade. Za Minimax produkcija Studio.